Pa ajde da kažem da je 99,9% je urađeno sve. Ostalo mi je jedno stadionče koje treba stvarno uraditi, da kažem da ima oko 300 omladinaca, 400, pa eto treba i njima malo jedno stadionče. Ali hvala Bogu, lokalna vlast je tu i mi se ne bojimo. Zar ne treba dati podršku za ovo? Zar ne treba dati podršku još za jednu ulicu? Zar ne treba dati podršku za jedan stadion? Zar ne treba dati ovoj samolokalnoj upravi, znači, podršku za još jednu ulicu koju imamo, 100 metara? Upravo, znači, sva podrška odavde, iz romskog naselja koje ja ima, sigurno oko 3.500 Roma. Borit ćemo se svim, znači, silama da uvek podržavamo samolokalnu upravu. A tu je, znači, Vasić, tu je Bane Kostić, tu je gospodin Popović, predsednik. Znači, tu su ljudi merodavni. A zašto to kažem? Zato što se nije stvarno desilo 30 godina ništa unazad. A zahvaljujući njima, evo to sve imamo i eto, ja mislim da smo pre vas ušli u Evropu sada. Da kažem najiskrenije, znači, mi smo 99%, znači, sad smo još bolje urbanizovano naselje, čistiji, da kažem, pedantniji, kulturni, tako da, hoću da kažem, zahvaljujući njima, mi smo stvarno ljudi koji ne postoje u Srbiji, zato što kažem da u romsko naselje u Nišu, nemate ništa tamo, tamo je katastrofa, tamo je kartonsko naselje još. Da kažem, u Beloj Palanci, isto kartonsko naselje postoji, ali hvala Bogu, ovoj lokalnoj vlasti, znači, mi smo 99, ja sam rekao da smo stvarno urbanističko naselje, zahvaljujući njima.